Dobar dan, gospodine Svetov. Molimo vas, objasnite nam kako ste ispraznili pištolj od jutros. Vrlo lagano. Došla curica, hoće vožnju za Negotin, kaže nemam pare, plaćam s pičku. A pička ovakva kao prstenčić. Ovako. Ovako me ubedila. Terao sam u garažu, svukla pantalone, U koju garažu? čizmice, na pijac. Na autobus Nismo stanicu. imali kad idemo daleko, jer već je on bio porasao kao na kravu rog. Sede bre na njega majstorica i tako ga ispraznila kao vrtešku na ringi špil, na vašar. I kaže, mnogo je blago na pičku, jer dobar kurac, stari, dugo traje, kaže, kad je be. Isprazni ga. A za uzvrat, dođe moj sin da mi donese gorivo, ajde, kaže, će me vozi, on kaže, pošto mlađi lepši, možda ima, kaže, i lepši kurc. Čak kod Kablovi su stigli, tu su se izjebali, kaže, namako sam me, kaže, mnogo dobro sjebe. Lepo kao lutka. Vlajnjica, Koliko godina? 22, 90. godište. Majstorica. Frizerka. Nije bre, ne znam šta je po zanimanju. Izgleda je bačica po zanimanju. Ima 5 drugarice, kaže, sve su crne pičke, koje od koju bolje. I sve su dlakave, nisu obrijeni. A ti to voliš. Obavezno. Ali prvo šta im radiš? Pa prvo i oližem. I zabadam jezik u guzicu 3 santima. Pokaži. Daj, koliki jezik. A po pičku Kao posle. a po pičku jebem si jezik pa rasturam. Pokaži. Lepše. To. Kraj priče. Toliko za danas.